Još je kralj Milutin govorio da pčelari ne bi trebalo ništa drugo da rade, već da se bave samo pčelama. Priča o jednom od najstarijih pčelara u Srbiji, Radoslavu Malenoviću, poznatom u ovim krajevima kao Einstein, dovodi nas u Majur nedaleko od Jagodine, koje je dobilo ime po turskim salašima, letnjikovcima, odnosno majurima. Naš domaćin je uspešan inovator koji se bavi proizvodnjom pčelinjih matica bez presađivanja larve. I višestruko je nagrađivan za proizvodnju hiper super matice. U današnjoj priči koliko je daleko odmakao u njenom usavršavanju. Više od pola veka ste pčelara, uzgoje matica, bavite se skoro 3-4 decenije. Pa, čini mi se celo života. Ja moram za ovaj početak da kažem nešto što jako pamtim još dok sam bio mali, sa 7-8 godina. E, šta se dogodilo? Imali smo pčele. I imali smo pozadi kuće u selu, moje deda i baba i otac i majka bili su veliki poljoprivrednici, veliko jako gazdinstvo, negde 30 hektara zemlje, ali tu nam je bila kao bašta, gradina smo zvali i tu je bilo sve za ukusno kuću. I ja sad budem toliko pametan da hoću idem da vatam pčele, gde da ih nađem, tamo gde cvetala bundeva, dulek, onaj cvet ovakav čašnosti i ja je tamo upetam, onda se kupio polen. Ja op, pa sklopim onaj cvet i ponesem da uzmem sad ja tu pčelu, da ponesem tamo u praznu košnicu da je sačuvam. Ja pustim tam dok se ovi malo otišla i ja tako se mlatim ceo dan. Evo, to čudovato kakav je to utisak ostavilo na mene tada prema pčelama. Danas stvarno ne mogu da shvatim svet koji gleda da pčele nestaju. A Einsteinove reči su bile, kad pčele budu nestale na planeti Zemlji, onda je celom životu, to je vrlo kratko vreme. Za 4 godine će nestati ljudskog roda. 4 godine nestaje sve živo. Nema dostojanstvenijeg bića od pčele. Ona jedina spravlja tu nekvarljivu hranu i toliko je vredna. Ona je radilica prava, vrednica. Kako vi, šta je za vas pčela? Za mene je pčela nešto nesvatljivo. I dalje? Nesvatljivo i dalje, ali znam šta su pčele. Recimo, zadnji jedan napis u pčelarom časopisu našem, pisao jedan Novosađanin, rekao, mi učimo pčele, a pčele uče nas. I jeste tako. Ja sam mnogo naučio od pčela, učim i danas, ali ono što me pritiska i držim se toga, ja sam ono glavno što je sada i što patimo baš ovu sad, ovu bolest koja nas je u koronu, ja imam apsolutno činjenicu da pčele, pčeli nam leč, leče karcinom, znači rak, kod ljudi i kod drugih živih bića i to je po meni nepobitno, jer to znam iz prakse. A kako znam iz prakse? Radio sam u bolnicama, velikim. Bavili ste se farmaceutikom, vi ste ekonomiste, ali tako? Vi ste radili u ekonomatu ekonomista, da, ali sam bio u medicinskom snabdevanju, u ekonomatu, Ćupriške bolnice, posle to bila Jagodinska bolnica, pa onda fabrika kablova medicina rada i to je moj život tuskan. Večito sam se družio i sa novim ljudima iz zdravstva, lekarima, tako da sam upoznat i sa tim, a puno kad bi je gde šta trebalo, ja sam sa lekarima i to svih specijalnosti razgovarao. Jer sam ja uvijek bio usamljen u svakoj bolnici, svoja kancelarija, svoja soba, ja tamo radim, ali oni kod mene odsedaju, pitaju i
da sam jedan bio u situaciji da sam pitao za jednog lekara baš od ove fizera, zašto dolazite kod mene ovde i šta voj, kaže, hoćemo, dođemo tu, sednemo i smo zaključili da čujemo uvek pametno da nešto kažeš. A ja sam već od tih malih nogu, mnogo volao da radim u poljoprivredi specijalne stvari, a to je kalemljenje voća, sađenje voća. Kad sam se zaposlio u bolnici Ćupri, posle malo krenulo, onda sam došao do kredita, kupio košnice i kupio pčele i onda sam počeo pčele više. I em da volim, em da ih čuvam, ali sam uvitrčao da mnogo čega saznam u njima. Vi ste ne samo uzoran pčelar, već i inovator u pčelarstvu i ono što je najvažnije... Sada imam inovaciju koja je svetskog nivoa. A vi ste već pre 10 godina i dobili nagradu za super hiper maticu, je li tako? Jeste. U Čelarevu. Jeste. Na sajmu. Sajmu. I ne samo u Čelarevu, imate mnoga priznanja za vaš izum. I koliko ste sad odmakli u tome? Recite nam zapravo koja je prednost tog vašeg kaveza za uzgoj matica bez larve. Ja sam čitao i video i sve pratio šta drugi pišu. I ono što kaže, naučio sam se moje znanje tuđim neznanjem. Aha. Znači, shvatio sam da mnogo ljudi mnogo ne znaju i sada ne znaju. Pa naravno, u da. U pčelarstvu mnogo ne znaju. E, to ćemo mi videti ovde. Iz ovog bog što ja radim i činim i mojim dokazivanjem da sve larve, ja ih ne presađujem, a i dalje ih presađuju. A to je ono... A zbog čega vi smatrate da je bolje da se ne presađuju? Zato što takva mogućnost postoji. A dok se to presađivanje obavlja, mnogo činioca čini da buduće matice ne mogu da budu dobre onakve kakve se izlegu prirodnim njihovim načinom. Bez presađivanja larvi je proizvodnja matica od jajeta, nikakvo doticanje, nikakav hladan vazduh, nikakav topao vazduh, nikakvo sunce da to pomeni larvicu, jer to je sve sito, sve nežno, sve to malo i tako dalje. Najmanje da dahne vetar hladan, larva prehlađena, nema od te obotora matice. To su matičeci iz tih mojih larvi koje nisu presađivanje. Znači, tamo jedno pravilo je sad kod toga. Tamo gde je matica zalegla jaje, to jaje se ne pomera, niti larva kasnije, već iz tog mesta se u matičniku razvije matica i ona se izleže bez ikakvog diranja, uznemiravanja, lupanja, liječenja i tako i to sve. Zadaća mi je da čovečanstvo spasim. A pod broj jedan da spasim pčele. A ja znam, imao sam ljude koje sam gledao kojima su na Onkološkom institutu za rak u Beogradu davali uputstva ženi, recimo, taj moj rođak baš koji ima pčele i koji se izlečio od tih pčela i od matične mleči. Da on kad sam ja otišao da ga posetim, on je dobio karcinom i moja štita zvezdu da ovde bi imao otok. I na Onkološkom institutu mu rekli ženi, otpisali ga, on ne može da preživi. Međutim, odmah posle toga ja sam njemu bapno mešavinu koja je iz košnice, znači matičan leč, propolis, perga, cvetni prah i to. On, evo ga i dan danas je živ,
i dan danas pravi meleme i apsolutno... Pomaže drugima. I leči druge. Vaša supruga Kruna, ne samo što vam pomaže u projektima, već i sama radi na produktivnosti pčelinjih društava. I Kruna, recite mi malo čas, ste mi rekli koliko je nekada bilo pčelinjih društava i košnica dok ste vi bili mlađi? Koliko ste imali najviše? Da vam kažem, kad sam došla s dedom, pre 16 godine, ja sam sa dedom, mi smo imali negde oko 100 košnica. Tu sam ja dedi pomagala u ramovima iznos. Dedin med, što je deda proizvodio, mi nismo davali med na otkup, mislim u Kragujevac, na primjer. Dedin med je sve išao za inostranstvo, sudije, doktori, pošta, sve mislim ove što su firme državne, svi su mislim, ljudi su dolazili balonima po 5 kila u Beograd, dođu, deda i pošalje po uzeće i kupovali, toliko nam je bio med super. Koja je bila najjača godina? Koliko je to bilo godišnje meda? Najbolja je godina bila 2008. Slušaj da vam kažem, tad smo imali 1,5 tone meda. Deda je 70-80 godine pčelario. Nikad nije on kupio šećer da rani pčele. Ovi naši pčelari izvrcaju med, sve. Ništa ne ostave na pčelama, dodaju šećer, nakukaju i to je to. I tako. Nama je lepo bilo i dan danas. Deda ima 3 košnice, bavi se. Deda sad proizvodi, kavez pravi za proizvod matica. Naš kavez je prvi otišao u Hrvatsku, pa u Vojvodinu, pa u Lazarevac. Tražili su vam za Hilandar, ili tako? Da, u Makedoniju. Na bugarsku granicu Kriva Palanka. Pčela hoće i poznaje šta je prirodno, a šta nije. I tu ne mogu da je slaže niko. Ni ja nisam mogao. Jedno bi tamo bambusove trske, cevke, koje služe kao osnova početka izgradnje matičaka. U kome se razvija nova matica? Eno, pokazat ćemo poslije. Pokazat ćete nam. Vi ste krenuli malo i sa ovim čačkalicama, pa ste prešli na ove drvene štapiće za ražnjiće i oni su se pokazali dobri. Evo i tamo, slike ćemo i. Bitno je da kažemo da su matice proizvedene na taj način zdravije, plodnije, plodonosnije, je li tako, medonosnije? Produktivnije, medonosnije, recimo, što nas nese 1,5 do 2 hiljade jaja dnevno, koliko ona snese. One onda budu slabašte ili oboljevaju, manja produktivnost, lošije, radilice budu iz tog legla, svačega ima tu. Vi ste nekada, dok niste napravili svoj, koristili ovaj Jenterov kavez. Koliko je vaš kavez napredniji, savršeniji? Počeo sam sa njime, ali on je od plastike i nije to to. To je ipak na neki način pola presađivanje, pola nije i tako, mislim nešto. E sad, jedini je do sada u pčelarstvu postojao Jenterov kavez, onda Nikotov, Francuza, i to nije uspelo. I ostalo je i dalje da se ljudi snalaze, hvataju rojeve, pa iz dužne gaje matice, sve to nije kvalitet. Koliko se matice izleže u vašem kavezu? Pa, u mom kavezu sad ja imam povuku, mogu da povuku i 150 do 200 matičaka, ali samo za mleč. Ali matice se odgajaju na 15 do najviše 20 matica koje izlaze i puštaju se u produkciju budućim pčelama i budućem razvoju društva sa takvim kvalitetom. Matica je duša košnice. Matica je duša košnice. Matica je i duša i srce.
To je bambus koji bi trebao da posluži osnovama matičnjaka, veštačkih matičnjaka od plastike. Znači, više nema, ne bi trebalo i da pčele ne prihvataju plastiku. Vi ste zamenili plastiku bambus? Da. Evo, zamenjeno bambus od plastika. Ja nisam, u jedinom kavezu je plastika. Kako su pčele reagovale na bambus? Prihvatale kao kad dođu pa uđu gde ima šuplje drvo, pa tu se smeste. Pčele uživaju u drvetu i sve što je prirodno. I ovo je jedan deo te proizvodnje tih matica i... Jesu to vikleri, Rašo? Boj. Jesu to vikleri za lokne? Pa i njima ste našli primjenu ovde u kavezu. Jesu. Sad je već, gde mi bešo, gde izgubi, ja izgubi matiča. Nije, evo ga. Evo, gledajte, to bi bio znači sad primana za proizvodnju matiča. Nema presađivanja larvi. Gde je? Kada se presađuju iz saća larve u nove, ove te tako zvane buduće matičnjake koji budu od plastike i nisu prirodni, nego one tamo gde matica snela jaje, a matica snela teste na satnoj osnovi i u ćeliji koji je od voska. Dobro. I jaje stoji tu i onda se to uzme i odatle se rodi matica koja je sa svim prirodnim činiocima za njenu produktivnost i aktivnost. Za ovaj kavez ste dakle dobili velika priznanja, pohvale brojnih institucija. Traže ga pčela iz Rusije, zemalja Beneluksa. U Makedoniji kažete da ga već primenjuju. Kako je Google reagovao na vaš izum? Je li bilo nekih povratnih informacija? Prijavili ste ga? Ništa ne znam o Google-u, niti znam šta je. Uglavnom, mnogi me traže preko interneta i mnogi kontaktiraju. Ima dosta podataka o vama na Google? Ima dosta, evo sad bi zakazao sastanak sa čovjekom iz Kisača. Pre 2-3 dana zvao telefonom i za nekoliko dana dolazi tu. Taški kavez, video sve, pročitao samo na Google-u. I kako ide sad prodaja? Kako je interesovanje za ovim vašim kavezima? Veliko, nesvatljivo. Kinezi se interesuju. Meni dosta samo da ga Kinezima utrapim, a Kinezi su sada najveći proizvođači i meda i matične mleče. Kruna, vi im, pored pomoći u pčelarenju deda Radoslavu, imate i vaše zanimacije, je li tako? Dokle deda nije došao kod mene, ja sam radila 27 godine u Novom Putu u štampariju. Tu je bilo 3 smene. Između radnog vremena ja sam radila plus honorarno, van. Heklala sam. Vezla gobleme, donesivala paketi iz Novog Puta, radilo se, bilo je posla dosta, plaćalo se dosta na vreme, moglo se nešto da se stekne. Ja sam većinom radila rukavice za omladinu, mlade. Pa sad su aktualne rukavice, sad su nam svima potrebne te divne rukavice. Nisam radila, neće da verujete, za nedelju dana ja ispletem i kući spremam ručak deci i kući mislim sve radim i u firmu radim. Kad završim to, ja imam naručene ove šustikle. To su tražili većinom žene. Za televizore, za stolčiće. Za stolčiće, ormančići, isto to tako. Jer žene mi tražile mnogo u preduzeći. A sada heklate? Ja heklam, znam. I dalje?
Ne, sad ne, sad ne heklam. Ali vid vas služi, dobro vidim, da ne nosite naočare. Ne nosim naočare, ali operisana sam od oči pre 3 godine. Aha. Jer mnogo sam izgubila vid u heklanju i zaveze, i šustikle, i milje, sve, stolnjaci, sve što je moglo, sve sam živo radila. To je sitan rad. Ja sam naučila u 18 godine sam se udala, 19. godinu tu je bila jedna moja komšika, zove se Zora, i radi heklo. I mene je bilo mnogo da, kako ću ja, ako radim u firmu, hoću da znam. Ona meni kaže, kupi konac i iglu, dođi kod mene. Ja sam kod nje otišla, nećete da verujete, za 3 sata ja sam naučila da heklam. Za moje godine, 75, ja sam zadovoljna. Dosta sam radila, dosta sam se mučila, sad ću s dedu da uživam, s dedu ću da idem u banju, iako možemo... U koju ćete banju? U Sokobanju. Pčelarstvo je, kažu, razbibri ga mnogim penzionerima u danima dokolice, a i donosi prihode. Vi ste još više počeli da se bavite pčelarstvom kad ste otišli u penziju, je li tako? Da. Je li tako bilo? I u međuvremenu ste doktorirali na pčelarstvu, preporučili ste i meni pčelarstvo za neupućene literaturu, ozbiljna matica, misaona imenica, vi ste doktorirali medonosne pčele i evanđelje prirode. Neće ni da nam rodi jabuka, ni pšenica. Pšenica čeka da procvetaju oni tamo hlastovi njeni i pčele tamo sakupljaju polen. Sakupljanjem polena oprašuju, znači, i začinje se nova semenka, novi život. Da li možemo da preteramo sa količinom meda u ishrani? Da li može da se pretera sa količinom meda? Da li ne postoji može. Neka mera? Ne može. Koju treba da uzmemo? Da, postoji tamo to, stalno u novinama to izlazi. To je jedna kašika dnevno, to je jedna u podne, to je jedna ovo ono. Znači, a ja kažem jedno, uzimati ga onda kad želi treba uzimati. Ja izjutra kad ustanem, gledam li se. Nisam bio šećeraš nikada, nešto divi, nikada divi i poveća šećer, ali ja medvežem i dalje sadu. A kako? Izjutra uzem hleba, obično hleb, sjećam fine komadiće, na taj med, na taj hleb, na kapan propolis. On se upije u onaj hleb. To stavite u usta, u ustima ga žvačnete, ali stavite već med. Znate, meša to med i onaj propolis i ono... Divota i virusa jedna, ne može ništa. Da, divota jedna kako se to usta pročiste i taj takozvani laringitis gde ljudi... Nestaje. Slušajući sve ovo o čemu ste govorili, nije ni čudo što se kaže med hrani od mnogih bolesti, brani, med smanjuje gorčinu života i koga leči medna apoteka, ne treba mu drugog leka. To je mnogo rečeno i to je cela filozofija, životna filozofija. Very good luck to you.